Ljubavni trougao ne prestaje da intrigira. Dragana Mitar i Vladimir Tomović i ovo nedeljni po trčci vođe Ivane Šopić odmarali su pred večerašnju žurku sobi za izolaciju. Kada su se probudili, Dragana se odmah ušuškala do Crnogorca. Dragan i Vladimir su se razvlačili po krevetu i mazari, zatim je ona otišla do Bele kući gde se nalazio Edo Edis Fetić, poznatiji kao gospodin Torte. Dragana je kroz osmih pričala sa njim i za drugarima na garnituri, a zatim otišla da se sprema za žurku. Hoće li se ovaj komplikovni odnos uskoro razrešiti, ostaje da vidimo, kao i to kako će se ponašati na večerašnjoj žurki, gde će za drugare zabavljati niko drugi do nepoznati DJ Djolix, a vi možete pogledati kako izgledala ova situacija na zvaničnom YouTube kanalu Zadrke.